Sada ćemo reći nešto više o izveštajima. Do izveštaja se dolazi tako što kliknemo na ikonicu izveštaji u ovom meniju gornjih ikonica ili idemo na opciju pretraga štampa pa izračunavanje prisustva izveštaji. Kada kliknemo na tu opciju, otvara nas jedan prozor u kojem postoji više mogućnosti za obračune, ali ono što prvo treba uraditi je odabrati sektor u kom se nalaze radnici, zatim odabrati jednog ili više radnika, a mogu se odabrati i svi zaposleni u tom sektoru. Potom klikom na trouglić treba odabrati vremenski opseg, izlazi nam kalendarčić u kojem biramo početni i krajnji datum vremenskog opsega. Evo vidimo da sada imamo početni i krajnji datum vremenskog opsega. Kada postavimo te parametre, kliknemo na obračun i usledit će obračunavanje prema zadatim parametrima. Kada se izvrši, mi ćemo početi analizu obračuna. Prvo ćemo raditi u prvom tabu, ovo dnevnik registracija. Kao što vidimo, postoji više registracija kod kojih piše OK, one su validne, a ova gde piše neispravno nije validna, iz razloga što u isto vrijeme postoji još jedna odjava koja je uzeta u obzir za obračune. Zbog toga se prva tretira kao neispravna, a druga kao validna. Ovdje je bilo više registracija u toku dana koje također neće biti uzete u obzir za obračun i zato i kod njih piše neispravno. To je bila priča o prvoj stavci obračuna koja se zove dnevnik registracija.